Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Dobro vi meni došli u moju kuhinju. Danas Leta prema, zapravo prži piletinu, onako iz ranog djetinjstva, kako je meni moja baka pržila. Tako mi se to nešto jede da ne mogu je vama da opišem. Zato ostajte sa mnom do kraja i vidjet ćete. Jako je prosto, brzo se sprema, ima malo vitamina i prelepo je. Pa je da krene Leta sa ratom. I sastojci su sljedeći, kao što vidite, ispred nas je piletina, potom ide ulje, mladi luk, vidite što sam mladog luka pripremila, 4 šargarepe i jednu veću glavicu crnog luka, zatim začince, so, biber i beli luk. To je sve. Kreće Leta da sprema piletina. Najprije ćemo naravno sipati ulja, nekih 20 ml sasvim dovoljno, ne bi trebalo više. I sada ću baciti u svežu piletinu. Tako. Nešto ću ostaviti i za supu. Sada ću odmah malo staviti svoju začince, ne previše. Potom i malo bibera. Isto da mu malo damo šmeka, ipak je to piletina. Pa onda malo belog luka u granulama. I malo soli. Kažem, to je sve za početak. Eto, samo malo. E, ovo je sasvim dovoljno. I sada ću ostaviti, znate kako, da se malo ukrži sa jedne i sa druge strane, onako dohvati koricu. Zaboravila sam vam kažem, spremila sam nekih 150-200 ml vode, znači prži se, pa se doda malo vode, da se izdinste i prži, pa ćemo onda sve onako redom staviti šta sve treba. I kao što možete da vidite, piletina je dobila ovu lepu boju, znači uhvatila je malo koru. I sada ću onako temeljno dodati ponovo začince od ozgo, tako, zatim malo soli. Vrlo malo, sasvim dovoljno, potom ponovo bibera, tako, i na kraju beli luk u granulama obavezno. Naravno, ako ga volite, ako ne, možete da ga izostavite. Vidite kako je to lepo, lepo miriše. E, sada ću ja dodati samo trenutak. Šargarepu i crni luk. Odmah. Da piletina ima lep ukus. I tako. Jedno isto. Malo ovako prorediti. I tu dodati nekih 100 ml vode. E, ovo je sasvim dovoljno. Utišalo se, više ne crči. Čujete? I sada ću ja to lagano poklopiti i ostaviti nekih 20 minuta sa šargarepom i crnim lukom da se krčka. I evo, kao što vidite, piletina se divno krčka i ujedno prži. Voda je, kao što vidite, ubrala je itekako dosta. Nekako, morat će još nekih pola sata, a sada na pola ovog krčkanja i kuvanja ubacit ću jedan manji lovorov list da probije piletinu. Znate ono da kad jedemo, da ne kažemo, osjeća se piletina, ne znam, na živo, nego prosto tu ima sada i bibera i lovorovog lista i šargarepe i crnog luka mladog i ovog drugog, bićku još to šta, e, ovako sam ljupkala kad sam bila mala. Znači, jelo još nije gotovo, samo sam htjela da vam pokažem kako to zapravo izgleda. Za sad. Meso se lepo spržilo,
pre toga se dobro izdinsalo, evo možete da vidite, batak, odvojilo se meso, fantastično je, divan miris. I sada na kraju ubacujem mladi crni luk, ali samo ova zelena perca od ozgo. I sada neću više pržiti, znači iskušat ću kroz, tako, samo ovako luk provučem svuda. Tako, poklopiti i ručak je gotov. Vidite kako je. Vidimo se na degustaciji. Moj ručak je, evo, na stolu. Piletina se ispržila, fantastično je, sa lukom, šargarepom. Mislim, zaista, ne znam što da vam kažem, ona se prosto rasturila, koliko se lepo ispržila. Jedva čekam da ručak sa mojom. Fantastično. Zaista lepo. Sve preporuke. Tu je i salata. Zelena salata sa crnim lukom. Mladim. I toliko od mene, poštovani moji, za danas. Lajkujte, komentarišite, šerujte, delite vašim prijateljima. Prijavite se na kanal Letina kuhinja. I do nekog sljedećeg viđenja. Leta vam želi svako dobro i puno zdravlja. I pozdrav za sve one koje znam i sa kojima se dopisujem. Ćao!